Dumić. Ne, ovo je što... Smej se ti, smej. Jeste, smej. Sad smo se našli da smo bliski prijatelji, da sam znao. Ne bih da odirao. Da, Čačani. Čačani su mi, Kamenica mi je kao... Kuća. Druga kuća. Kuća, da. Dobro, zašto si nas pobedio? Pa morao sam. Da? Posao, posao. Šta ću, rekao? Bolje je pobedio, evo ja, zato što je da... Bolje pobedio? Pa mi smo modeli sve vreme. Pa na kraju kad smo prvali, kad je trebalo, mi su trebali dobro. Čekaj, čekaj. Dobro, hajde, utakmica malo ozbiljna. A ne, bila je samo zanimljiva utakmica, dosta preokreta. Pirot imao pred zadnji, 10 poena pred zadnju četvrtinu. Mi smo skupili snage, mali roster, ali smo izdržali i na kraju pobedili sa pola koša. Uzbudljiva završnica, više sreće smo imali u završnici, je to. Kako čest... kažu ono, ko gurne ruku u Moravu? Ko opere ruku u Moravu i to je šut. Da, to je ova ruka. Pozdrav za Nikolića. Ćao, živjeli. Bravo.